Dobro večer svima. Ja bih se obratio vama sa dragi prijatelji, zato što ni u jednoj atmosferi ne osjećam iskrenije da mogu tako da se obratim nego ovde. Inače, protokolarno je dame i gospodo. A vi to i jeste, ali ja hoću da kažem dragi prijatelji. Nešto nas je kratko podsjetio kako je izgledao pirotski sport ili atmosfera za bavljanje pirotskim sportom pre nekih 10-12 godina. Ja hoću da vam kažem da sam ja često puta, a i vama sam se žalio, osporavan u različitim krugovima zašto finansiramo sport. Pa sad na ovim slikama iza možete da vidite zašto finansiramo sport, a i kroz ove ljude, dečake i devojčice, uspešne sportiste, u to možemo da se uverimo. Pre 10 godina, sećate se, nismo imali ni sportsku halu, nismo imali ni bazen, doduše još uvega nemamo, ali se gradi, bit će. Nismo imali ni mnoge klubove, kao što su gimnastičarski klub, atletski klub, klub malog futbola nije ni postojao. A sada je u najelitnijem takmičenju, nismo imali, čini mi se, ni realni aikido, ni aikido, ni druge borilačke sportove, nismo ni mogli da zamislimo da ćemo održavati neke međunarodne turnire u rukometu, futures turnire u tenisu, ne znam, izložbe bodybuildinga i tako dalje i tako dalje. Dakle, upornim radom smo sve to zajedno ostvarili, a naša je dužnost da se finansijski potpomogne pirotski sport i deca koja se sportom bave. Naravno, vi to vraćate na najbolji mogući način. Omasovljen je sport dosta. Suočili smo se sa, ne tako davno, pred 5-6 godine, sa jednim pitanjem da li će pirotski sport uopšte opstati. Nije bilo finansijera, privreda u krizi, svi su se povukli, čak su i političari koji odlučuju o budžetu rekli pa time neka se bave drugi, neka se bave klubovi. Ja mislim da smo tu stepenicu prebrodili, da pirotski sport je dokazao da će opstati, ne samo to, nego kao što sam i rekao, omasovljen je, pre svega novi sportski klubovi, zatim Božićna škola koji već 6. godinu za redom ili 7. već, ne znam ni ja sam koliko se održava, je dokaz da je sport ukorenio, da se ukorenio u Pirotu. Dakle, to drugo pitanje je kako omasoviti sport smo takođe savladali. Svi sportski klubovi i na početku svog delovanja i posle Božićne škole su sve masovniji i masovniji i došli smo do nekog pitanja šta je sa rezultatima. Rezultata ima, kao što vidimo u mlađim kategorijama. Rezultati ne treba da budu prioritet, jer na taj način vršimo neku presiju nad sportistima. Naš prioritet je da ljudi zdravo žive, da deca smisleno borave, provode svoje vreme, a to je samo kroz sport, ali to ne važi za ova dva kluba, Košarkaški klub i FK Radnički. Za njih je prioritet da budu prvi. Zašto to kažem? Zato što to su dva kluba koji imaju renome u ovom gradu već desetinama godina. I ako smo uspeli da stabilizujemo upravu tih klubova, ako smo uspeli da stabilizujemo finansije, ako imaju dobre uslove za bavljanje sportom, molim, red je da budu rezultati. Ako ne, uprava, znak pitanja. Kao što znate, prošle godine smo uveli, ove godine to opstalo, nije nikakav bio predizborni trik, iako su nas mnogi optuživali da jeste, uveli smo sportske stipendije. Mnogi pirotski sportisti koji postižu dobre rezultate sada imaju neka mesečna primanja koje se zovu sportske stipendije ili mala novčana pomoć. Nije to ništa mnogo i veliko, ali jeste pomoć od opštine direktno tim sportistima da znaju da njihov trud vredi, da neko to vidi da vredi. Uveli smo jer smo primetili da u tom stručnom delu takođe ima nekih nedostataka i pomoć za trenere. Ako želi neko da dođe do A licence u fudbalu, do neke licence u košarci, na nekim stručnim seminarama u bilo kom drugom sportu, može da očekuje od opštine pomoć, jer vredi usavršavati se i to znanje prenositi mladima. I to će biti i ove godine, to će biti i sledeće godine. Ono što ja mogu da obećam, bar dok sam predsednik, a mislim da smo podigli visoke kriterijume i da niko neće to smeti da spusti nadalje, je da će budžet za sport uvek rasti više nego što raste budžet. To je neki pozitivan trend. Ako vam budžet ove godine 2013. odnosno 2012. ukupan
je veći za posto ili 1,5% najpreciznije, a budžet za sport je 20% veći, a prošle godine je bio 30%, a pretprošle 50%, onda znači da je trend u dobrom porastu i ja sam siguran da će se pirotski sport sigurno potpuno stabilizovati finansijski. Jedino ako nas ova prva liga iz Radničkog ne pojede pola budžeta. Želim još da vam poručim da uporno trenirate i dalje, da se bavite sportom iz zadovoljstva, a rezultati će doći, budite sigurni u to, a mi ćemo se postarati da budu i finansije. I na kraju ja nisam izumio ni jednog sportistu, nije mi krivo zbog toga, treba svako da radi svoj posao, to moj posao nije, ali verujte da mi je najveće zadovoljstvo što sam izumio direktora sportskog centra, koji je zaslužio i koji je jedan od najzaslužnijih. I koji je jedan od najzaslužnijih što se sve ovo događa sa pirotskim sportom. I kada sam mu pre, koliko si nešto direktor, ja već ne znam, 5 godina. Kada sam mu pre 5 godina predložio da bude direktor sportskog centra, on mi je rekao, ma ti nisi normalan. ali se pokazalo da je to prava stvar. Ono što je takođe dobro, što smo počeli poznate sportiste da dovodimo u naš grad. Kao što ste videli na otvaranju Božićne škole sporta je bio Mirza Čavić, sada je tu proslavljeni vaterpolo reprezentativac, što je takođe podstrek za bavljanje sportom dece u našem gradu. Čestitam vam na svim rezultatima. Hvala vam.